Partizan mi izgleda iznenađujuće dobro. Izgleda mi iznenađujuće dobro, ljubomoran sam, krivo mi je i nerviram se. Zato što, da odmah napomenem, ja sam od onih navijača Zvezde koji voli kad Partizan izgubi, mislim, bez neke sada. Ali poštujem to sve što radim. Gledam i to što Partizan sve radi ove godine, za mene iznenađenje. Ne znam kako je za stručnjake. Ove dve zadnje, poslednje utakmice su potpuno pokazale da je Partizan jedan ozbiljan klub, mislim, na terenu. I Željko Obradović je ipak Željko Obradović. Koliko god nekom bio simpatičan, antipatičan, neko ga voleo, neko ne, Željko Obradović je ipak Željko Obradović i to i ja moram da priznam, to se na terenu i vidi. Odigrati toliko utakmica gde gubiš 10-15 razlike i onda to stizati, davati važne košove kad treba da se da, pojačati odbranu, probijati, ulaziti, sve ono što Crvenoj zvezdi fali.